kako vidite sada da je skoro svuda hladovina, dakle da je previše čisto, stabala uklonjeno, ne bi bilo ove hladovine. Dakle, sve se to radilo u saradnji sa strukom, sve su to govorili ljudi koji su stručni za određene poslove. Dakle, elektriku su radili ljudi iz te struke, seču stabala, odnosno pregled stabala i plan orezivanja i uklanjanja, takođe su radili ljudi koji su iz te struke. Po projektu se. Tako je, sve je to bilo po projektu, tako da se ovde ništa nije uradilo posebno, što smo bili pod specijalnim nadzorom i Zavoda za zaštitu spomenika, dakle mi bez njih nismo smeli ništa, tako da su mnogi u ovom učestvovali i ja mislim da nemamo ni jedan promašaj, dakle ovo je ispalo baš onako po projektu kako treba. Sve će dobiti još dodatno na lepoti kada zaživi kula, valjda ja to kažem, radit će se vjerovatno naredne godine, tu će još 130 nekih reflektora da obasjava tu prelepu kulu, ona će staviti u funkciju, koristit će se na razne načine i eto, namera je bila da se to uradi, da bude lepo, da ga koristimo mi i da bude turistička atrakcija, što već i jeste, ali u trenutku kad se sve završi, to će stvarno biti atrakcija. Već su dolazile ekskurzije, dolaze ekskurzije da obiđu Imamo i tu sreću da je... Komši iz Bugarske, nema subote, nema petka kad nisu ovde. Imamo i sreću da su u vreme kada smo ovo radili, da je naša kula, naše kale proglašena, odnosno svrstana u 7 najlepših u Srbiji, tako da i to doprinelo na toj turističkoj atrakciji. Odlično je. Mi do godine, ajde da to ne zaboravimo, nastavljamo onu stazu pored reke Bistrice i popločavanje one širine, ajde da ne kažemo, trga oko one česmi, taj prostor, i time mi završavamo ovaj potez, dakle moći će sve da se kruži oko kule. Verovatno će naredne godine kulu raditi neko drugi, ipak je to deo struke i to je to.